так кренули. Там ви жукаю, що там якийсь діджей, прямо смішно. Кажу да су све планине лепе, ја уопште не могу да гледам. Гледам право у сунце, не могу. Поздравља вас ваша екопутница и путница. Е, чекај. Ајде, крећи тамо, не овамо, тамо, ајде. Нека исто, нека. Ево, седите исто доле. Isu! Čo, ono što je vama rekla ona devojka tamo, to ja njemu sad kažem. Odakle ste vi? Mi smo Čačani. O, Čačani. Srđane, tiho! A? Sačekajte. Akcije. Čekaj, vlada. Vlada, ti kao drži tek. Ja sam pustio, ajde. Sačekaj, naravno. Da li još je? Na usponu ka Ostravici, kroz Zagraće... E, sad će da bude problem. Okreni prema sebi, Nenade, snimi tebe i Isa. Kaži da sam klaustrofobična. Do vodene pećine u okolini Valjeva sa nama je bila... Valjeva, Arilja. Ja sam računala, bit će vas 50. Ih, 50! Na dami. Baš, na dami. Dobro, mogu. Srđan, ako korakneš korak, ja imam onda... Imaš sve, može. Eto, samo jedan trenutak. Kada budete spremni... Tako je, ja sam spreman. Izvinjavam se, mnogo se izvinjavam. Ma nemoj, sad ćeš, sad ću. Sačekaj. Ajde, silazi, to, ajde. To. Kao pričate nešto, radujete se, tako. A isprljat će se skroz posle za snimanje, šta onda? Pa izvini, Boško jučer reče 780 puta spektakl. Nemoj me bre zamarati. Zaista ima ovaj raspravnik, odnosno i njegova sama blizina utiče tom nekom energijom. Eto, moji snimatelji spremili neku rakiju za posebe, završimo i ispadem. Dakle, ne može se, da li je to sad loša energija ili dobra energija, to ja ne znam, to će oni odlučiti. Da, vidjet ćemo dalje. Vidjet ćemo dalje. A i oni montiraju i ovo neće biti u emisiji. Biće u emisiji.